Već smo najavili da će novim zakonom o bezbednosti saobraćaja biti ukinute probne vozačke dozvole i zamenjene za stalne, koje će sa sobom nositi određene ograničenja. Sada smo saznali nešto više o tim ograničenjima i evo još jedne sjajne vesti za većinu mladih vozača sigurno. Kad je reč o onom ograničenju vožnje tokom noćnih časova od 23 do 06 ujutru, ono će biti revidirano, neće biti potpuno ukinuto, ali će biti pomereno i najverovatnije da će važiti od 24 do 5 ujutru ili možda čak od 24 do 04. To će svakako obraditi sve one koji rade negde, koji noću treba da se vrate s posla, a pogotovo će biti rešena ona apsurdna situacija da mladi vozači koji su položili i za C, jer sada sa 18 godina možda se položi za C kategoriju, a imaju probnu za B i onda se vrate sa puta, negde parkiraju kamion u firmu i kad treba da se vrate kući, oni ne mogu zato što je prošlo 11, a imaju probnu vozačku dozvolu.